Nisu svirale. Out. Servis greška. To sam hteo da kažem. Treći servis. 14-13. Srbija ima meč loptu. Servirat će. Biće dupla izmena u našem timu. Rašić će ići na servis, ja mislim, umesto Podrašanina, a Mitić menja tehničara Petkovića. Publika daje dodatni motiv našim odbojkašima. Zabrinuti Rusi. Rašić servira flot, naravno. I Out. Out. Srbija je u finalu. Out. Srbija je u finalu. 15-13. Pa šta je sad sa ovim Rusima? Oni se nadaju da je možda bila lopta u polju. Stao je i sudija. Međutim, Srbija će se boriti za zlatnu medalju. Kako su samo igrali. Sjajno, znači Drugi igraju. put za redom na velikim takmičenjima. Ostavljamo Rusiju bez daha. Pobedili smo ih na prošlom šampionatu sveta u Italiji i otišli u polufinale. A evo sada idemo u finale. Obezbeđena je medalja.